Za sve moje pratioce širom sveta, ma gde se god nalaze od Nane, jedna pesma, sad ću da je otpevam, od Mitra Mirića. Ko čemu ja o tebi i danju i noću, kad te nema ja pričama, razbijam samoću. Sve mene što muči, reč u grlu staje, ti znaš da mi tvoja ljubav nedostaje. Ljubomoran nisam, a hoću da znam gde si, šta radiš, pa se sekiram. Bolje kad si sa mnom, kad nisi daleko, ima razni ljudi, ukrašće te neko. Ljubim vas danas sve.